Za oko 400 meštana sela Ljuba konačno će biti rešen problem vodosnabdevanja. Zahvaljujući sredstvima iz pokrajine u visini od oko 20 miliona dinara, kao i sredstvima iz opštinske kase u visini 14 miliona dinara, realizovan je projekat kojim su za meštane ovog sela stečeni uslovi za normalan život primeren 21. veku. Kao deo završnih radova na vodovodnoj mreži danas je podignut vodotoranj kapaciteta 100 kubnih metara. To pokazuje trajno opredeljenje pokrajinske vlade da ulaže u infrastrukturu i u naseljena mesta van opština i gradova. To je deo ruralne politike pokrajinske vlade gde se radi na kvalitetu života na selu. To je delom i demografska politika, to je politika da ljudi ostaju na selu, da obezbeđuju egzistenciju svojim porodicama na selu, ali u uslovima primerenim 21. veku. U prethodnom periodu rešeno je vodosnabdevanje u Sotu, Bikić dolu u Privinoj glavi, a ove radove pokrajinska vlada podržala je sa oko milion evra. Prilikom posete Ljubi, pokrajinski sekretar za poljoprivredu dr. Vuk Radojević istakao je značaj ulaganja u ruralne sredine gde se stvaraju dobri uslovi za rad i život. Mi smo početkom godine u februaru mesecu bili u poseti mesnoj zajednici Ljuba i mogu da kažem da smo obećali da ćemo rešiti pitanje vodosnabdevanja i evo sa velikim zadovoljstvom danas smo ovde, evo početkom novembra, da prisustujemo završnim radovima i da se konačno reši pitanje vodosnabdevanja ovde u Ljubi. I upravo za sve poljoprivrednike koji ovde žive, postoje ovo svakako ruralni predeo, dakle je od izuzetnog značaja za lakše obavljanje njihovih svakodnevnih aktivnosti. Vodotoranj u Ljubi prvi je u Šidskoj opštini podignut za poslednjih 40-ak godina, a bez podrške i pomoći pokrajinske vlade ovaj projekat sigurno ne bi bio realizovan, istakao je predsednik opštine Šid, koji se ovom prilikom zahvalio predstavnicima pokrajinskog parlamenta i svim izvođačima radova. Ja zahvaljujem pokrajinskoj vladi, republičkoj vladi, sekretarijatu za poljoprivredu na čelu s Vukom Radojevićem, bez njih ništa ovoga ne bi bilo. Mi se nadamo do kraja mandata da ćemo završiti vodovod i u Molovinu i od tada će sva naseljena mjesta opštine Šid imati vodu. To nam je zadatak, prioritet, bolji život naših građana u svakom segmentu, u svakom pogledu i tome ćemo istrajati. Domaćinstvo u Ljubi na vodovodnu mrežu biće priključena do kraja godine. Dobra saradnja opštine Šid sa pokrajinskom vladom nastavlja se i u narednoj godini za kada su predviđeni brojni zajednički projekti. Između ostalog, biće rešen problem vodosnabdevanja u Molovinu, čime će i poslednje selo u Šidskoj opštini biti priključeno na vodovod.